Miljana Kulić progovorila je o ponudi koju je dobila da napravi svoj reality show, pa i parama koje su joj ponuđene. Ona je ipak odlučila da se vrati u reality u kom je već bila, pa je otkrila zbog čega je odustala. Dobila sam ponudu od jedne televizije da snimam svoj reality. Program bi se emitovao 2 sata dnevno, imali bismo vrhunske uslove i ja bih za to uzela 500.000 evra, otkrila je Miljana pa dodala. Nisam sigurna da bi moje sestre pristale da uđu u reality, a to je bio uslov te televizije. Dugo sam se dvomila, ali sam na kraju odlučila da učestvujem u drugom realitiju. Da ne bih zamerala glavu, bit ću deo Zadruge 4, zaključuje Miljana Kulić.